tom krevetu. Što? Kaže, to je Miljane Kulić, kaže krevet. Kopa. Ve, ova. Venda. Kaže, Venda kaže. Nije su Miljana rekla, pa rekla kaže. Nije Miljana rekla. Ma nije Miljana rekla, šta ti kaže. Pa ja znam da nije. I... Jo, kako? I ona odmah ustane, odmah ode kod Miljane, znaš. I kao Miljana čubura se na krevetu i ona pita koji krevet, ova kaže ovaj, ovaj. Miljana kaže, pa dobro, to je moj krevet, ali ona je to tako brzo rekla, nije ni razmišljala, u stvari ona preko puta spava, Miljana. Ja. A dobro, ona možda tako shvatila kao čoveka. Nije. I onda, kad je došao Darko, kaže, šta ti imaš protiv čubusta što ga nisi pustila da spava, znaš, taj krevet. Pa kao, ne, znaš, a ja tu ležim u krevetu, gledam pored, razumiješ? Ja šok dobio. Dva minuta pre toga sa mnom super i onda ono, već, znači već je počela da igra igre. On nema veze, no. Da, dobro, mislim, nema razloga. Nema razloga, ja nju niti znam, znaš, mislim. Ja mislim, da mi je iz Beograda, znam ja dosta stvari o njoj, samo neću, znaš. Znam ja ko je ona, znaš, mislim. Čuo sam ja puno stvari o njoj, znam ja sve o njoj, bukvalno. Dosta znam o njoj, sve, ali dosta. Stvari što ovde redko ko zna. Jer mi se, imamo neke zajedničke prijatelje, znači, ja sam dobar sa Zvezdanom, dobar sam sa Kristijanom Glubovićem, dobar sam sa dosta ljudi iz Beograda, ja sam sa Čubure, razumeš? Tako da, ali znam mi iz viđenja od ranija, znaš. Znam s kime se družila, znam čime se bavila, znam ko je bivši muž. I tako te stvari, znam. Nema ništa protiv, pa ne govorim ja ništa za protiv, nego ja ti samo kažem kakva je situacija. Znači, u startu je krenula, znači, znaš, ono, igra sa mnom. Ja nisam taj.